Nalazimo se u mjestu Velešu, ovdje u blizini Bugojna. Evo, danas je kiša pada, inače ne volim pokušati snimati reportaže čisto zbog ambijenta i da bude ljepši snimak, ali evo morao sam odmah doći po pozivu jednog svog poznanika. Danas jedan nemali događaj se desio, evo, na drugi dan Bajrama kod našeg sugrađana Fuada Džine. Pa evo, odmah ćemo, Fuade, krenuti ono zbog čega sam došao. Nažalost, evo, prikazat ćemo šta je se desilo, morat ćemo malo i cenzurisati da se ne vidi krv. Evo, vidimo, tu su podlegle ovce, pa da nam ispriča šta je se desilo. Ma jutro se to bilo rano, tu komšija me zvao Čutiju, paša lutalice su došle toru i tako da su ovce otvorile, izbile 5-6 mata, otvorile i onda je, evo vidiš šta je bilo, sve davilo, klalo. Koliko ima ovdje? A ima ovdje veliki 6 komada, jedan nisam ni našao, ima 11 janjaca, ima vamo u šupi što je naklan, ali nema ni od toga ništa, imamo 6-7. Možeš snimiti i tu. A ja snimit ćemo malo poslije dok samo još okovi. Ja, toro su bile, evo, možeš snimiti. A vidim, ove su isto bile neke, jel, predjanjivo? Ma jedna se nisu ni pojanjila, ona trebala se ojanjiti, gotova bila se za janj. A ima i ovdje što je, ne znam, moraš li snimiti što je, sve naklano je to. Evo, ovako ću ti jedno samo. Ma ja, što vidiš po njima da nije za života, ja? Ma gotovo nisu one za života. Ja bih volio da jesu, ali nisu. Šta ću ti snimiti? Vidiš što ćeš to raditi. Ma jest, vidi se. Ja i na nos krvi ide. Evo, pogledaš. Evo, i janje. A Bože dragi, je nesreći. Pogledaš ti janje. Pa jest, vidi se. Vidiš što je. A ne može se to teško izalječiti. Bog zna. Evo vidiš i sve. Evo vidiš i ovu ovdje, šta je od nje? To je isjeklo domila, bo. Šta je to radilo? A Bože, sačuvaj. Vidiš. Ma ja, to što ste mogli vidjeti. Ne. Ružno, Boga mi ružno. Šta možda ima još, jeste sve pregledali ovce? Fali, nisam sve našao. Bože dragi, vidiš ti janjadi. A gore su toru bile, znači? Ma jeste, eno tor, vidiš sve šta se razvalilo, ako moraš približiti. Aha, može, vidi se. Eto, ovdje me, Boga mi komšija me zvao, ono Čuti u rano ustu. Ja, a dole budu na ispaši, jel? Ma ja tu da ispašaj. Aha, ma ja, vidiš ti. Ma još nisam to sve nije. Ma ja, mora se pregledati, reci mi, a kako ste sigurni da ne bi neko rekao da nije možda vuk ili medvjed? Nije, evo ti komšija ovdje, on je od tome ovcu. Aha, od cuke, jel? Od cuka, ja. Aha, je to. Ovdje, evo ti, tude i oto, evo ti sasvim snimim. On je ugledao iz kući čovjek. Ja čisto zbog gledatelja. I ja sam mislio da je vuk i mislio bi 100%, ali čovjek od to je ovcu jedno. A moralo je da više biti? 3. Eto. I ja bih rekao da nisam zatekli tako, ja bih rekao vuk, ali nije. A ja, lutalce, vidiš ti. Lutalce. Oni su hodali u kotor, oko mreža, one su izbile. Mate odbale jednu stranu, tako da su izašli, onda i klali. Bože dragi, vidiš ti. Šta bi od Boga je sve. Ja. Da još koju kažemo. Evo ovdje sa Esmirom. Ja, pa evo, nažalost, desilo se ovo što se desilo, došao sam malo pomoći da razvrsta koja je na životu, koja nije. A je, došao je odmah čovjek. Šta će, more svakoga zadesi gluho bilo, šta moraš? Čuvat ću. Ma ja. Šteta, jašta je.
Ja, evo za te pse lutalice, vidiš ti, je li bilo prije ovda po selu nekih? Ima vozdaj. Ma ima. Hajde, ko će nabraniti? Možda je i sa lanca pušćana, moj brate. Aha. Pa ja dešavalo je se, prije su apelovali Pa još to je, joj, pa bude to. iz azila da se ne puštaju sa lana, pa onda su kazne propisivali ko s lanca pusti u koga se ugleda ono broj markice i tako nešto slično. Džaba je. Čuvaj dok šta ne bude, kad bude kasno i gotovo. Jeste, ali evo vi 11 što je ondje u onoj štali, to će otići sigurno preko 20 broja, jel da? 20, 25 ima. Ja. Znači. Šta će jedna ti ovca na klan, treba se ovdje, te nam viš da neće da No pomoći. ima dole 3 čuti još. Pa nešto, jedna ti u Ma sredini. jesu. Od toga nema ništa, od to je to. A ja, mora se još sve dodatno pregledat. Ma, Najgore, da vidiš Bog ti, sačuva. u ovom periodu kad se janje. Ma da Bog Ma sačuva. ja i ostalo sad mali janjaca, šta še sa njima, Ono dvoje, eno dvoje blizna, djeca sad su hodale, da on nju traže, ali nema, nisam je nija našao. Ja će im će samo slipsat. Ništa drugo. Žalosno. Šteta, Boga mi ogromna. Da se ovo. nije zateklo jutro ovdje, komše, evo ovdje, već komšena. Ovdje ovce, kuda je prošla. Tu da dvoje na njoj, kaže, i on zagalamio, onda iz kuće i tako došao mene. Ma ja vidio da su cuke. Ma ja bi mislio da je Vuk, da nismo cuke lutom. Ma ja nema šta. Pomislio bi, nema tu i onaj. Ma ja odmah čovjek prvo Ali misli ja. na Vuka, medvjed, Jest, ono ne ja. viđa se pa. A viđali su onaj, isto tako Vukove gore, znam, Ma kroz ima. Jametu, Ma Porovnoj. ima. Kod nas čogljevi su tamo zalegli, bolo ne Ima, bilo ima. i bruka. Ma ja, Što nikad ovdje nije bilo na ovaj kraj. ma ja. Eti. Ja šta Bože, dragi džabaj. Onda je to neđe bilo da nije blizu kuće, pa i tako. To je selo bilo, selo. Prit kućom. Pa jest. Ali evo imali su odakle doći, samo da prikažemo Onda da je ima, blizu. eto ti Rudina. Tamo šuma, ma ja. Ma eto Rudina, planina, ja šta je malo. Žalostno, Boga. Ali evo, odlučio sam doći onaj odmah i ovim putem, evo, ti me nisi ni zvao Fuade. Nisam ja niti. I opirao se malo da snimi, ali hoću ja. Nije, šta ja znam, nezgodno mi onaj šta je bilo. Bilo je, on te i više te on i nazvao da vidi, eto, hajde kaže nek se snim šta. Da jest, ali neka nek se, Ne bi ja. nek se zna Fuade, ali i zbog ljudi koji tako isto imaju ovce, evo ne znam koliko se upratio, ima, evo sad će 3 godine kako sam snimao iz Sokoline, Huseina. Pa ja kad su mu 40 ovaca uspavali, zbog eto navodne bruceloze. Ma ja sam bruceloze. dizao i kredite i evo da malo eto, hajde. Ja, čuo sam da si traktor prodao da nabaviš, Jesam, Boga mi. da se Pa proširiš. jesam života, ne. Selo će ti potvrniti. Ma ja, džaba voliš ovce, koliko Džaba dugo i- se baviš? Ma ima čitav život i otac mi držao i pa sam jedno vrijeme ja ukinuo i onda opet nabavio, radio i onda mi, hajde reko opet ću vratiti ovo. Ma ja, hoćeš se proširiti? Jest. Da, Bože dragi, kako to vidiš, nađe čovjeka. Džaba. Taman kad krene, jele? Fino sam bio i krenuo, ali eto, loše se završi. 55-60 svoje imao veliki. Ja. Bilo 50 janja s Božjom pomoći. Poremeti te. Bilo je. Ma nije da se... Sad će sad 25 komada, bolam puno je. Ma Ja, nije šta je? samo što je stvar financija, nego što se čovjek izgubi volju. Ja. Pa ja je strahuju će lopit Ma onda. nije to više meni sad, ovo meni odmah nije više interesantno. Ma Ali ja, eto, štaš? Opet. ubije ti volju, A želju, je, znam. baš u volju, ali džaboj, hajde idemo dalje. Ma ja, ovo je glavni je li izvor prihoda bio? Ma sve mi je ovdje. Ma ja. Sve je ovdje. Ja. Pa ne znam, evo ja ću reći, a ti ako hoćeš složi se, a nema razloga da se ne složiš. Vezano, ono, kad smo sakupljali Husein u Sokolini, dobio je tada 150 ovaca, 40 mu je uspavano bilo zbog navodne bruceloze, pa tada smo akciju pokrenuli, evo nije niko očekivao da će se toliko dobri ljudi i ovčara odazvati, pa bi ja i ovim putem, znači ti nisi, niti mi ovo rekao, niti predložio, ali hoću ja, sigurno ima dobri ljudi, evo bio je Ramazan,
i zekat je na stoku, malo sam čitao tamo, minimalno od 40 do 120 ovaca koji ima, ono, da je dužan jednu ovcu dati kao zekat. Pa eto da i to spomenem čisto, ko nije na ovaj način bi se moglo pomoći i stvarno bi volio da dobri ljudi namire. Iako ti ne bi to oblažilo bol i šok koji doživiš, ali evo, nastavio bi gdje stao i volio bi stvarno da se pokrenu ljudi. Evo ja bi bio organizator, preko mene bi sve fino išlo. Našli bi i kamioni da se to fino sve riješi, pa samo ako eto ti dopustiš, dobri ljudi bi sigurno se organizovali. Ne bi ti smetalo, jel? Ma joj, ne smeta, ja volim, šta, nemaš ti tu šta puno ni pričat. A ja znam, ali eto, rekao, makar da se namiri šteta, ima dosta ljudi, puno ovaca, jedna ovca im ništa ne znači. Tad su neki davali po 2, bio je slučaj 3 ovce. Ma jest. Ali eto, jedna na tako veću količinu. Gledao sam sve. Ma ja, da se priča ova uspješno završi. I evo opomena možda onima koji brane. Džaba, eto, mate su bile mreže u toram. Njima je planulo, one su izbile same. Od same se i otvorile. One su izbile kako je planulo to, razvale, izišle. Pa jest. To ovdje ne bi bolan, ja, hajde, ustajem oko 7 sati, ovdje čovjek rano ustaje, komšija mi ugledao tu, doletio mi u kuću, ovdje izlaze. I ovdje, eto, sad snima, ovdje, on je oto ovdje, 2 na njoj, cuke, znaš. Jeste, ali eto i zbog pasa lutalica, vidiš ti kako je napalo ovcu, moglo i dijete, jel da? Ma ljudi neće moći isto. Isto je bolan slučaj. I dijete isto tako. Šta je tu, džama? Ne vidiš, koje go šuti, nema sve su naklo. Ja, koje se umiri. Evo ovdje je gotova se i ona ojanjit. Ne vidim ova što stoji, jel? Ma ja, jedna gotova se ojanjit. Vi imaju isto koze, ali šta će, nema gdje ništa. Ja vidiš, dosta janjadi. Ima li se još koliko ojanjita? Ma ima još nešto ojanjice, ali nije ima puno. Aha. Šta je tu? Džaba. Ja, džaba je Husejne. Čuj mene Husejne, džaba je moj Fuade. Nema tu. Biće, ja mislim da će ovo dobri ljudi prepoznati, evo i Esmir kaže isto tako da si ljudina i da se boriš kroz ovo sve. Džaba vama je svi... Rodilo se pa me i vratio se opet svojim, haj našao se u ovome, imam i tu i smješta, imaš i zemlju, imaš i ispašu dobro ja, imaju i sve, ali eto džaba kad to je, šta bi? Ja, borba vam je svima džaba je koje god sa ovcama. Ma ja šta evo je, sad bolan, pogotovo... kaže pa i za ovim je dan, noć se bolan obaveza. Jest. Ma boga me. Pa ja, vidio se evo dole što ljudi vode, one vazdan na nogama pokiše. Nomadi, ja. Ma nomadi, sve ja te ljude znam. Bolan. Pa da spomenim, evo izbacim... Kako neću eto da odu, svaki dan snima, ja ga pratim, gledam i sve ostale, i Brku, i sve ljude dole pratim, I to je, bolan, čitav dan kisni, on treba navečer sebi šatora zapije, daj, traže vatru. Deberu sam, znam to. Patnja, ma ja znam, patnja. Džaba je. To neka se i to kaže, ja vidio sam ja... Ma ja šta je, bolan? Vezano za Dadu, baš što ti pominješ, izbacuje i meni. Ja šta je, bolan? Zadnji, evo, 10 dana, svaki dan kiša pada i poplave. Sviha, nije samo njega. Ma jest, patnja. Ali evo neka se prikaže i to, pa oni koji kupuju da ne ucijenjuju. Ma džaba je to koje ko dođe kupi normalno da ucijenjuje. Jest, danas baš čitam, izbaci mi, kaže Bosna i Hercegovina je izvezla 10 tona meda, a uvezla kokonu, 600 tona, 600 i nešto tona. I to je apsurd danas koliko se to domaće i ne cijeni. 12 maraka janje, kaže, skupo. Trgovine uvodiš, ulje ti poskupila, cigara ti poskupila, sve ti živo poskupila. Pa jest, i oni bi da ostane ista cijena, normalno da ne može. Kakvi, sve raste. Mora i ovo. Ali eto, bit će dobro ako Bog da Fuade. Nemoj se sekirati. Ma nema šta je tu, šta? Idemo dalje. Ma normalno. Nastaviti još jače. Ićemo, jašta ćemo. Tako je.
Hvala ti puno, evo, ne znam. Hvala tebi, hvala. Još ćemo ako Esmir bude nešto. Eto Esmir, ako ti. hoćeš šta. Aha, hvala ti. Ma ja Esmire još samo evo, da za kraj pozdravimo i kažemo, evo ružna stvarno slika. Ma ne do Bog nikome. Ma ružno je to žalosno vidjeti. Ne do Bog nikome. Yes. Ne do Bog, šta što? Ružno biti na kamari. Ja sam evo Fuadu rekao, nema ništa protiv toga da se akcija pokrene, pa evo bit ćemo ja i ti u kontaktu, šta god bude trebalo i ljudi kad budu, da mogu zvati Fuada. Ako je on za, šta, bit će dobri ljudi, valjda. Jest. Da se makar, eto, namiri to što je štete, a on je stres doživio i šok, to se ne može ne Ma joj, šta? To je nemjerljivo. To je bez danjeg. Jest. Ne mere čovjek. Esti, Boga me. Džaba je. Ma pogodilo je sigurno i ostale, i vas. A nije, evo sad tamo sa komšijem, kada vidjet mu, kada je onaj, nisam mu kada je mogao ni priznano vidim, kada je Boga mi, kada je kad je sutra sklone, kada je doću. Nema rek. Čovjeku se odmah, Jest, jest. kako nije ba. Ja šta? Ma ja vjerovatno će uginuti one što su tamo u Ma Hajanu. nema, evo ti ove, evo ti. Nema, sve je jednak, sve je gora. Nema, šta što ti odave tražiti u celu, izvešći je ovdje, baš nema. Šta što od nje tražiti, nema. Nemaš ti od nje šta tražiti. A ja to ste malo sprejom da se zalječi, malo, jel? ete, nema, ali ta će ona jedva diš. Krvari, ma ja ne može. Ne može ni jest možda. Ma kak, nema ti ništa. Ce. A vi šta je dobra Maša. Ma ta će, eto, ja nju dobro. Eto i nju našla. Nema šta, evo, prikazali smo i... Džaba, šta je tu? Tako je. Ništa, svako dobro vam želim. Ej, najbolje i hvala i tebi kad si došao. I malo ovi što brane cuke, da malo gledaju i ovu, da gledaju i ovu stranu Fuade, da čine štetu. Zaštitilo ga, eto, hajde mu nešto cuke, doće policija, doće ti sve, a šta? Zaštitilo ga, kud ga, za čemu? Vuka zaštitilo, šta imaš od njega pa je ga zaštitilo. Samo štetu nema. Ali zaštićen. Tako je, da se sklone, da malo evo pripaze i nadležni na to ko je nadležan, da više angažuje one što isklanjuju, da se mogu više i potruditi, nema šta. Ovo je sad zlatno, ovo nema njiha ni 10. dio kako je bilo. Potrebljeni su one dobro. Ali eto, nađe se, ma ima i azil, ljudi kupe, ali ostalo je džaba. Ali ima Fuade dovoze i iz drugih gradova, to je najveći problem ovima što azil drže. Ne mogu suzbiti ove što dovoze. A ne mre, ima i ubaci ga u tu ispusti ga. Ostavi, ubaci ga odvući u čaršiju, pusti ga. I on onda luta, doće, jest. Džaba, šta? Ništa, svako dobro. Sve najbolje. Sve najbolje.